Berba kukuruza u Staropazovačkom ataru je počela pre 10 dana. Iako ih je sve manje, ipak pojedini poljoprivrednici poput Dragana Filipina iz Vojke odlučuju se za berbu u klipu. Proizvodna godina je bila dobra za zlatno zrno. Kiša je bilo po prilici, ali nije bilo. Malo je od vetra onog što je duvo leto, tu je bilo ima povegnutog. To je jedino, inače, ovako što se tiče, klip je zdrav, nema nikakve bolesti. Ja berem zato što imam moj berač, imam kotobanju koju mogu da smestim neki 4-5 vagona kad se okruni i to ja oberem drugo ostalo što imam to krunim, to se nemam više ideje da smestim. Pri utovaru najčešće učestvuju svi članovi porodice jer je teško naći radnu snagu, a tako je i u domaćinstvu Jašo u Staroj Pazovi gde kukuruz skladište kod kuće zbog vrste kotobanje, ali i čekajući bolju otkupnu cenu. Čujem da je trenutno otkupna cena 14,5 dinara po kili. Pa to je, ajde da kažemo, mala cena s obzirom da je rodilo dosta dobro, oko 6 tona po jutru, znači normalno, svako očekuje veću cenu. Zato ja dajem to u kotobanju, pa neka stoji. Svi pričamo tako i računamo neku matematiku oko 17 dinara po kili da bude. To bi bilo onako nešto da zaradimo. Ono što se bere u klipu, skinuto je sa skoro 90% površina, ostalo je za vršidbu na šta se većina odlučuje. Dušana Vasiljevića iz Vojke zatičemo na njivi pred odlazak na silos. Sad je momentalna vlaga od 13,5 do 14,2. Moji, ovrli smo neki 12 jutara, ovro sam, tu je 14,2, 13,8, kako koja tura. Prinosi su odlični, možemo reći, od 65 do 72 metara po jutru, za sad je prinos. Ovo dosta što sam ovro 12 jutara. A imamo još to ta oko 17 jutara da vršemo, isto tu će biti od prosek 68-9 meteri, prosek trebalo bi da bude. Kukuruz je i ove sezone vodeća biljna kultura na teritoriji opštine Stara Pazova, jer je na njivama poljoprivrednih preduzeća, zadruga i kod individualnih poljoprivrednika posejan na 14,5 hiljada hektara.